Marko, izvini, ali moram te pitati, ja nemam pojma. Vidio sam ovde kocku. Nije valjda ovo rađeno preko kocke? Pa, slušaj, 7. juli je slična priča bila, Calderon. Kad smo nju izvadili, došli smo na ništa. Tako da, da su dve solucije. Ili da ostane, ili da se vadi. Ispitivanje dolazi laboratorija. Ako kaže da vredi sloj, nastavljamo asfalt. Ako ne vredi sloj... Kopanje? Koliko dubina? Po nalogu nadzornog organa, moja procena 30 do 50. Dobro, to znači da bi produžilo radove? Pa, vi znate kako mi radimo, tako da mi ćemo kako radimo da bude. Vi radite dan i noć, samo da se ispoštuje termin. Čekaj, nemoj da mi kažeš da je ispod svega ovoga kocka. Ne znam, evo ja vidim isto što i ti, meni je nepoznanica isto kao i tebi. Za mene je nepoznanica šta se sad... Pa ne, ali što nisu iskoristili tu kocku, ja sad razmišljam dalje. Ništa, ajde, sutra dolazim ponovno da vidimo šta. A šta, samo stavljam pesak gore? Sad ćemo da istražujemo. Te stare ulice su za sve nas nepoznanice. Pa evo, tu nije kocka, ovdje je kamen. Sađen kamen. Sađen kamen. Svašta ću da naučim ja od vas. Važi Mare, hvala. Ćao.